Kako je rešila misterija što je pričala Ana, ovdje ste zvali ujutru za maline koje su uvozili? Je li dalje uvozimo maline? Šta se dešava po tom pitanju? Pa ne možete to da sprečite, ali je to... Pitao sam se, to je bilo vreme kada je cena maline bila mnogo niža. Danas naši malinari imaju fantastičnu cenu, čak i kada imaju problem sa rodom, cena je toliko dobra da se ljudi ne žele. To su vredni ljudi, sve im je teže da nađu berače, ali da, ona je u stvari htela da kaže da sam malo lud, jer stvarno sam je zvao 1. maja negde oko 6. nešto. Ne znam kako sam došao do toga da sam izvukao neku kuticu i onda proverim da vidim je li to Arilje, Požega, koji je kraj Srbije, Ljubovija. I onda vidim, piše Midin Maroko. Kakav je Maroko? Maroko nema maline, ali je to neki reeksport iz Maroka. Dakle, da li je to poljska ili čileanska, Bog će ga znati. Morocco's agriculture sector employs almost half the population, and more than 1 million tons of strawberries, blueberries and raspberries are exported to 30 countries every year. Maroko nema maline, ali je to neki reeksport iz Maroka. Dakle, da li je to poljska ili čileanska, Bog će ga znati.